neobično mesto sa neobičnim imenom. U njemu još neobičnija osnovna škola, bratstvo, jedinstvo, u kojoj deca govore 6 maternjih jezika, ali i uče jezik svojih komšija druge nacionalnosti. Tancuj, tancuj, vi kruce, lemi pjecku, nje zruce, dobra pjeska, na zimu, njema, kašti perinu. Tu su i mali beatbokseri. Braća Burgazi, stariji Abaz i mlađi Vasijan, treniraju fudbal u klubu Banat u Zrenjaninu. Njihov vanserijski talenat prve su primetile nastavnice. Ja sam primetila njihov talenat na jednom od školskih turnira i bilo mi je neverovatno kada sam videla Abaza. Tog momenta kako igra, tada sam pomislila da je to novi Ronaldinho. Ne Ronaldo, nego Ronaldinho. On je tako brz i tako spretan da me asocirao na tog fudbalera. Vi inače pratite fudbal? Pa, pored supruga da, i nešto sam naučila, najviše od supruga, ali eto, volim ponekad da pogledam za ženu, po nešto znam u fudbalu. I kada ste primetili taj talent, šta se dogodilo? I stalno sam spominjala to ime fudbalera kojeg sam upravo spomenula, da je jednostavno spontano došla ideja da mi na neki način njima moramo da pomognemo, da i ostali vide taj njihov talent. Ajmo, moci. Nisam htjela da prihvatim to da oni u selu nemaju mogućnosti da treniraju, jer klub u selu ne postoji. Sonja i njene dve koleginice, Adela Opšust i Mirjana Bokšan, vozile su dvojicu fudbalera cele prethodne sezone svojim autom i iz svog džepa finansirale njihov fudbalski razvoj. Upravo one su ih odvele na prvi i bile uz njih na skoro svakom narednom treningu i utakmici. Ja sam razredna Abazova i videla sam velik potencijal u njemu i prosto jedinu, ali najbolju komunikaciju između njega i mene. I nismo mogli da dočekamo da počne taj meč i da vidimo kako će Abaz da izađe na teren i kako će da vodi loptu i kako će njegova sloboda u tome da vlada. I taj osjećaj kad je Abaz dao gol, znači to je neverovatno. Ja mislim da smo se samo koleginice i ja čule na tom terenu. Mi smo navijale iz sveg srca, da kažem, urlikale na tom stadionu. Koliko puta nedeljno ste vi zapravo vodili? Oni imaju treninge 3 puta nedeljno, a utakmice vikendom, znači to je onda i 4. dolazak, koji je onda još dalje od Zrenjanina, možda u Melencima ili nekom drugom susednom selu. Nas 3 smo napravile našu grupu na Viberu koja se zove Sve za fudbal i tu smo se dogovarale koja ih vozi, koja ih vraća, šta je javio trener, kad je utakmica, šta da ponesu i sve ostalo. Svi smo se uživali, kako da kažem, jer to je prosto jedna pozitivna energija koja je obuzela svakog i tu onda zaustavljanja nema. Koliko ovim momcima znači fudbal, govori podatak da se stariji Abaz mnogo i nabolje promenio otkako redovno trenira. Kod ovog deteta je ranije bio vidan problem u komunikaciji. Sticajem okolnosti, meni Abaz ide na časove slovačkog jezika od 1. razreda, znači mi se znamo. Kad je on došao u 5. razred, sve vreme pokušavala da ostvarim komunikaciju i sa njim. Druga deca su bila otvorenija, mogli su da razgovaraju, otvarala su se, a nikako nisam mogla da doprem do Abaza. Nekako je tako bio povučen, bio je ćutljiv
sa drugim nastavnicima, ali ja sam to više nekako najviše doživljavala kao neki poraz lični, zato što sam mu ja razredni starešina i trebalo bi zaista da bude blizak sa mnom, iako nije i sa ostalim nastavnicima. Prelomni trenutak dogodio se na jednom turniru u Ečkoj. Ja inače bavim se i snimanjem, snimamo svašta za školu, to me baš tako zanima. I naravno ja sam htjela da snimim i taj turnir, da vidimo kako će to da ide, kako će da funkcioniše. I znači taj fudbal ide, ja to snimam i nerešeno je. I treba sada, znači, deca da šutiraju. I dođe na red Abas. Ja stojim i snimam. Znači svi ćute i Abas dolazi prema meni. Ja gledam, znači neverovatno, on se meni do tada skoro uopšte nije obratio, ništa mi nije do tada rekao. I dođe do mene i pita me, razredna, gde biste želeli da ja šutiram, na koju stranu? Rekao, Abaze, pa šutiraj gde želiš, ja se toliko ne razumem u fudbal, šutiraj gde želiš. On kaže, ali gde želite, desno ili levo, gde želite? Pa ajde, šutiraj desno, evo čekaju ljudi, šutiraj desno. Gde, gore ili dole? Ja kažem, pa ajde gore, šutiraj gore. Otišao je pred taj gol, šutnuo, dao gol. To kad se desilo, ja sam osetila to što sam pokušavala od 5. razreda. Ja sam ostvarila komunikaciju sa tim detetom i videla sam da je ta ljubav njegova prema fudbalu to što mene i njega spaja. Koliko si dal gola u minulého mesiaca? Si spominaš na to? 4 goli? Wow, všetká čest. A idete teraz so mnou, aby sme hrali fudbal? Áno, poďme. Vasijan je u jednom svom pisanom sastavu objasnio svoj odnos prema fudbalu. Čak je i u jednom delu teksta napisao, zahvalio bi se svoje razredne što me upisala na fudbal, gde naravno mene kreću suze iz tog momenta kada sam to pročitala, a videla sam još na času dok je pisao. I ceo sastav se vrteo oko fudbala, pisao je o svom treneru koji ga je hrabrio, koji je bio strog, ali od koga je mnogo naučio. Pisao je o drugarima iz svog kluba, sa kojim se lepo družio, neke tako šale iz svlačionice, recimo. I onda kad je došlo do toga da treba da napiše zaključak, pitao je razredna šta da napišem u zaključku, malo da mu pomognem. Pa ja sam tu pomagala i došli smo do rečenice koju je on napisao, da on voli fudbal jer je fudbal njegov život. Fudbalski klub Banat također je izašao u susret. Odrekao se članarine koje se obično plaća za treniranje u ovom klubu. Oni su došli preko svojih pretpostavljenih direktora, učiteljica, profesora i ostali koji su u školi na inicijativu da imaju talentovnu decu. Ali nije prvi put da ih preporučuju neku talentovnu decu iz svog malog mesta. Naravno, mi smo to prihvatili oberučke, pošto mi u tom godištu nemamo puno dece. Pogotovo 2009. 10. godište nemamo. Međutim, pojavila su se deca i sa temom da oni znaju da igraju fudbal. Ja sam odmah rekao da fudbal u školi, fudbal disciplinovo nije isto, naravno, jel? Došli su prvi trening, odradili su trening, sa drugim trenerom Božom smo pričali, kaže Boža, da, ima nešto u njima, ali moramo da treniramo. Počeli su trenirati, dolaze redovno i stizali, nisu stizali, s mukom svih nas, proigrala su deca. Shvatili su oni da moraju da puno trče, puno rade, ali imaju jako, jako velik potencijal. Šta ih odlikuje kao fudbalere? Jedan igra u napadu, drugi je u sredini. Ali kada date loptu starijem bratu, znači napravi razliku jako veliku, jako je brz, domišljat, zna da igra, zna da pretribla, zna da šutne, zna da gol. Dešavalo se da po 3 gola na utakmici. Da, onda mlađi brat, 2010. koji je, on je u sredini, zna s loptom i kad šutne levom nogom i stanemo gledamo da li je moguće dete može tako da šutne
loptu. Iznenadimo se, stvarno su, za mene su, i za naš klub, stvarno, kažem vam, jako, jako dobro. Mi ne tražimo članarinu, nama treba samo neko da na trening, u stvari, mi smo ovde za ceo grad, željni smo da imamo puno dece. U kom smislu? Ne živimo mi od 1000 dinara, 2000, 3000, mi živimo da ih imamo i da možemo koga nešto naučimo fudbal. Ako misle roditelji da možemo da ih naučimo fudbal. Ali mislim da je prevashodno i za Abaza i za Vasilija da su sa decom. Ne samo Vasilij i Abaz i svi naši drugari drugi koji su i mlađi i stariji, oni treba se bave sportom. Šta kažu ljudi iz grada? Jel ima sluha za ovo što vi pričate? Pa nikad, nisam ja od nikog ništa tražio u životu. Zašto? Mislim da nemam potrebe. Ako oni ne mogu da prepoznaju da deca treba treniraju besplatno, sva deca u Zrenjaninu, onda o čemu da pričam? Da li shvatate, ja ne živim za 2000 dinara. Ja ovaj fudbal volim ovaj klub, tu sam 20 godina. Ja sam od 2000. godine sam ovde. Pre 3 godine klub trebao da se ugasi. Nije 3, 5 godina, trebao da se ugasi. Ove godine puni 100 godina, nisam dozvolio da se ugasi klub. Ja i moji prijatelji, moji drugari, nismo dozvolili, ipak pogledajte kako ovo izgleda. Ovo je fantastično. Ova tribina je engleskog tipa, to nemate da nađete nigde. Ali za naše blago su i njih dvojica i još 30 dečaka koji imamo ovde, a opet vam ponavljam, i svi drugi drugari koji nemaju da treniraju, koji nemaju financije, ja ih pozivam da dođu, ako nemaju para, nek dođu besplatno da treniraju. Ja ću trenere platiti, a razumete, meni trebaju deca. Braća Burgazi žive u porodici koja jedva sastavlja kraj s krajem. Roditelji nadniče tokom cele godine u udaljenom Zemunu. Novca jedva da ima da bi prehranili 2 dečaka i 2 ćerke. Sve drugo je za njih luksus. Jel vi stvarno mislite do kraja idete kad je u fudbalu pitanje? Da, mislim do kraja. Šta to znači do kraja? Kakvi su vam ambicije? Šta su vaši ciljevi u fudbalu? Pa da postajem šampion. Abaze, ko ti je uzor u fudbalu? Neymar. A tebi? Ronaldo. I šta mislite, šta je njih napravilo da budu baš takvi fudbaleri? Pa vežba. Treninzi. Rad, napor, znoj, jel? Da. Jeste spremni na to, momci? Jesu. Abaze, koji je najdraži gol koji si dao? Jel ovaj koji je pomenula nastavnica? Adela, pretpostavljam, jel? A tebi, Vasijene? Po meni je slobodan udarac. Si zavrnuo loptu na mene? Jesu. I gde je ušla lopta? U 90-ih. Gore, 90-ih. Znači u Raški? Da. Skinuo si paučin? Jesam. Protiv koga je to bilo? Protiv Melenca. Melanac. Da. Ste pobedili tu utakmicu? Jesu. Dobro, hoćemo malo u školi. Koji vam je omiljeni predmet, Vasijene? Meni matematika. Šta imaš iz Matiše? 5. 5 vrata, jel? Da. A ti? 3, 4, tako između. Dobro. I koji je tebi omiljeni predmet? Matematika. Isto matematika. A šta vam je najteži predmet u školi? Najteži? Nemački. Nemački. Da. Deutsche Sprache. A tebi? Hemija. Hemija. Neću da vas pitam za ocenu. Ok. Neću da vas pitam to za ocenu. Momci, jel može i fudbal i škola zajedno? Da. Jel ne mislite da ostavljate školu? Ne. I evo sada ste i vi ovde baš iz tog razloga da proširimo tu pozitivnu energiju, da svi zajedno probamo da pomognemo ovim talentovanim dečacima koji to zaista zaslužuju. Ukoliko se ne nađe novca za nastavak treniranja, šta će biti? Pa ne znam. Šta ti kažeš, Abazi? Ne znam. Ovoj deci potrebna je podrška i nada. Umemo li kao društvo da im ponudimo makar životnu šansu?